Vraga. Dobro je. Bravo. Mora još ući. Ništa.
rekao drifta čovječ. Ne znam. Ja nemam pojma, ali vidim da on ne zna. Svaka čast. A sam ti ja rekao. Svaka čast. Svaka čast. Ovi, ja treba se učiti tako. Svaka čast.
paralelno. Eno, topi se sprema opet da pada. Ne znam zašto bi došao ponovno.